Mi u redovnom budžetu imamo novac za pomoć lečenja, ovo je vanredna, da tako kažem, intervencija i ja se zahvaljujem svim ljudima dobre volje koji su izdvojili deo svojih sredstava. Nije bitno koliko je taj deo, za nekog je 1000 dinara mnogo više nego za nekog 10.000 dinara, dakle da svi budemo humani. I ja sam na gradskom veću predložio da dnevnice većnika, onih koji učestvuju na sednici komisija veća, ali takođe i dnevnice odbornika i onih koji učestvuju na sednicama komisija vezane za skupštinu, da se odreknemo tih dnevnica i takođe uputimo u fond za lečenje. Vrlo mi je drago što su to odbornici prihvatili i još jedan poziv svim ljudima u Pirotu dobre volje da izdvoje deo svog novca, jednu SMS poruku ako treba, ako ne mogu više, da pomognemo deci koje je potrebno za lečenje. Mi ćemo kontaktirati porodicu i vidjet ćemo koji je to najsvrsishodniji način da se njima pomogne i za šta im najviše potreban taj novac. Želim svima dobro zdravlje.